Rešenjem predsednika Višeg suda u Beogradu, osuđenik Milorad Ulemek premešten je u posebno odelenje na dalje izdržavanje kazne zatvora po novom zakonu o organizovanom kriminalu. Osuđenik Radomir Marković premešten je takođe u kazneno-popravni zavod Zabolja u 7. paviljon. Do sada su završeni lekarski pregledi i oni su primljeni i smešteni u prostorije gde će dalje izdržavati kazne zatvora.